Evo, znači ovo je moja testera Alpina P360, nije stil, stil je samo mač koji sam morao da zamenim jer je bio u jako lošem stanju, a i testera nije baš u najboljem stanju zato što nije paljena jedno 4-5 godina i sad kad sam probao da je upalim smeta nešto, mora dugo da se vergla i smrdi benzin. Tako da pretpostavljam da je nešto sa dovodom goriva, da curi negde, pošto ostaje i mrlja ispod nje. Nisam napunio rezervoar pun, baš iz tog razloga da ne bi curilo ovde po dvorištu, dok ne vidim šta je. Ovo je moja Alpina 360 i probao sam da sečem drva. Teško sam je upalio, međutim ugasila se odmah. I tu već nema ovo dugme, ko zna kad je izgubljeno, pa ja to s pomoć drvceta pritiskam mali onaj kružić da uđe benzin u karburator. Morat ću i to da kupim najzad da popravim to. Treba da vidim šta je kvar i zašto se to kvari. Ja sam ta šrafove već malo razlabavio, ima tu jedan, ovde drugi i evo ga ovde treći za skidanje tog poklopca. Sad ću ja to da odšrafim prvo. Odšrafio sam poklopac, skidut ću filtre za vazduh koji je isto u lošem stanju. To sam ja već i naslućivao. Crevo je se osjećao miris benzina. Crevo je puklo crevce, ali tu ima dva creva, oba dva su pukla. Ajde, ovo jedno se stavlja ovde na sisicu, a drugo je puklo skroz unutra. To ću morati da rastavljam izgleda sve. Ćemo da vidimo, nisam to nikad radio, ali pokušat ću. Centralni šraf i ovde ima, na žabicu se povuče, evo otpalo je. To je poklopac. Inače se to olabavljuje kad se zateže lanac i sad samo treba ovo izvaditi, lanac i mač. Eto, to je. Evo, pošao sam do radnje da kupim to crevce što mi fali za motornu testeru. Srećom ima lepa biciklistička staza, nisam u saobraćaju nekom opasnom, a blizu je ta radnja. Eto, to je ta prodavnica. Lepo okruženje ima. Prodavnica odlično snabdevena za sve tipove motornih kosačica i kosačica sa silkom i motornih testera. Ljubazno osoblje, našli su mi to crevo, doduše od drugog tipa motorne testere, nije za Alpinu, ali poslužit će, kaže mi čovjek da će da posluži. Gumeno je, nije plastično, pa ćemo vidjeti kako će to biti. Evo, vraćam se sad kući da to popravim, eno tamo je kuća u toj šumici, blizu je to. Nadam se da će uspeti da popravim. Ovdje sam pronašao, znači, gde je problem. Spalo je crevo sa ove sisice i spalo je crevo odavde, znači puklo je zato što je bilo kruto. Evo ga ovdje jedno, evo ga ovdje ispod drugo. I sad sam ja ovdje u rezervoar nagurao to crevo da bi mogu da ga izvučem zajedno sa filterom koji se nalazi unutra zakačen. Pošto sam u servisu ovdje u Sloveniji, u Brežicama,
kupio crevo koje je gumeno, a istog je promjera kao ono što je bilo. Teško ću to crevo da provučem kroz ovu rupu, ali pokušat ću. Vidjet ćemo šta ću moći da uradim. Sad, da bi izvukao to crevo, napravio sam jednostavnu alatku, krivu žicu. I sad ćemo da vidimo da li to može. Evo je, opa, evo izađe i izašao je i filter. Sad bi to bilo idealno kad bi ja to mogao da kupim novo, ali verovatno neću. Samo ćemo da zamenimo crevo. I ako budem uspeo ovo gumeno crevo da uguram unutra u rezervoar, pa da onda sastavimo ovo. Vidjet ćemo. Pošto je crevo gumeno, morao sam prvo malo sa ovim tankim šrafcigerom da ga na ovu rupu naguram i sada ga vrtim u krug da bi to ušlo unutra. I to je malo traži strpljenja da bi to moglo da skroz da se ugura. I tako. Sa druge strane ove kuke sam napravio manju kukicu da bi uvatio to crevo i da ga izvučem napolje i onda ću sad probati da ga malo vučem, a malo da ga guram, da bi ga skroz izvukao. Evo ga ide, malo. Sad tu imamo i ovu zaštitu, možda bi mogao malo da je samo povučem nagore, a možda i ne mora, sad ćemo da vidimo donekle dokle stigne. Evo ga. Pa mislim da će ovo da bude dovoljno za filter ovaj i da ga vratim nazad unutra, posle da pije benzin. To je to. Trebalo bi sad skinuti ovu šelnu, da oslobodim to crevo staro. Baš je tesno. Evo ga. Skinuo sam ga. Još je ispravno. Sad ćemo da stavimo na ovo crevo. A moram prvo šelnu da stavim šelnu na crevce ovo gumeno. Sad ćemo to da napravimo. Evo ga. Ovako. I stavimo sad ovo crevo na ovo. Evo ga. I šelnicu. Tako. To bi sad trebalo da bude dobro. I sad ćemo da ga vratimo unutra. Do dna, da bude na dnu. To je to. Dobro je. Ovdje ćemo presjeći to crevo. Ovo drugo ćemo taman iskoristiti za ovo drugo što je pokidano. I sad ga treba ovdje navući na ovu belu. Evo ga. Odlično. To je stalo, sad treba ovo skinuti. Evo ga. I to je isto svoj, evo raspada se. I imamo ga ovdje dole, na ovu sisicu. To ide malo teže. Na donji sisicu sam nabio crevce i sad na ovu gornju. I evo ga, to je to. Sad samo da vidimo da li će negdje to da curka. Neće. Dobro je. Eto, znači zamenio sam oba dva creva koje su od dugog stajanja bila se skroz ispucala i pocepala i nije testera mogla da radi. Sad ćemo da sklopimo testeru i da vidim da li će da upali. Samo da vidimo da li će da upali.
Pomeraj se.